Oficirski dom u Nišu narednih dana biće dom mladih. Kroz radionice srednjoškolci i studenti naučit će nešto novo o preduzetništvu i marketingu, financijama, informacionim tehnologijama, bezbednosti u saobraćaju, ali i kako da usavrše karijeru i zdravlje. Moj motiv, sam motiv da osnažimo druge mlade, da se oni priključe, da naučim nešto novo i eto možda svoje stečeno znanje novim radionicama prenesem svojim vršnjacima koji možda iz nekog razloga nisu mogli biti uključeni u tako nešto. Ja sam generalno došao prvo nekoliko dana zato što se najviše interesujem u oblasti finansija i preduzetništva, marketinga i radi nekog cilja kako bi poboljšao moja znanja iz tih oblasti, odlučio sam da dođem i prisustvujem. Zapravo ima puno toga i na internetu, ali smatram da to nikada neće moći da se prenese na isti način kada se sluša uživo i kada se čita preko interneta. Ja sam dosta za to da se posećuju ovakve radionice i seminari ovog tipa. Radionice je pripremio Niški ogranak Udruženja studenata tehnike Evrope BEST. Radili smo anketu na početku pripreme ovog događaja i ljudi su izrazili svoju želju da žele da čuju nešto više na ovim temama. Može se čuti nešto više o tome kako napisati dobar CV, kako otići na razmenu inostranstvu, prakse, onda o prvim danima na poslu, to će biti tribina, i o tome kako doći do posla. Podrška stiže od Kancelarije za mlade grada Niša. Kao Kancelarija za mlade podržali smo ih obezbedivši im prostor u domu mladih, odnosno u oficirskom domu, naravno i tom nekom logistikom, ali negde je jako važno da znate da su studenti koji su deo ove studentske organizacije pronašli različite sponzore i u naš grad organizovali jedan zaista divan događaj i gradonačelnica i sama istakla kada sam je prezentovao ideju ovog projekta, bila je zaista oduševljena načinom na koji će se organizovati i ozbiljnosti sa kojom se pristupilo čitavom ovom projektu. Organizacija BEST na nivou Niškog univerziteta broji oko 50 aktivnih članova.